U pismu koje je sindikat uputio i medijima, između ostalog navodi se da su direktori većine škola izbjegli obavezu da osiguraju zaposlene, iako su bili u obavezi da to učine po zakonu o bezbednosti i zdravlju na radu. Potpredsednik Unije sindikata prosvetnih radnika Kragujevca Milan Jeftić kaže da su direktori mahom koristili odredbu zakona o radu u kojoj piše da poslodavac može da osigura zaposlene i to tako što su to može tumačili kao ne mora. I zaposlenima u školama se dešavaju različite oblici, da kažemo, nesreća na radu ili postoji određeni bezbedonosni rizik koji je izvršen pre nekoliko godina, znači za svako radno mesto, i mi smatramo i ukazujemo da bi morali svi zaposleni da budu osigurani. I skrećemo pažnju da ćemo na tome insistirati, da je to obaveza koju po zakonu imaju svi zaposleni. Ukoliko nadležni hitno ne obezbede osiguranje zaposlenima, Unija sindikata prosvetnih radnika Kragujevca najavljuje da će preduzeti sve zakonom dozvoljene mere sindikalne borbe.